Radi dana je sasvim sigurno obeležila jedan panel koji je bio vezan za domaću muziku. Mnogo je tu bilo različitih i mišljenja, bilo je zapravo na kraju mnogo lepih reči koje su izrekli i izvođači prema radiju i radio prema izvođačima i na kraju smo shvatili da smo mi zaista moramo da budemo jedni uz druge i da na taj način treba da živimo dalje i da negde poštujemo jedni druge šta treba jednima, šta treba drugima. Zapravo je bila priča o tome šta je zapravo domaća muzika, da li je domaća muzika srpska muzika ili je domaća muzika samo ili domaće stvaralaštvo onih koji žive u Srbiji ili je to nešto što je zapravo vezano za isti jezik ili razumljiv jezik. Na kraju smo imali tu različite viđenje. Emiteri, odnosno radio stanice, su domaćice i domaću muziku shvatali onako kao što je shvatali u svih ovih godina, a to je da je to na srodnim jezicima, a izvođači to vide malo drugačije. Ali oni to vide drugačije kao jedan proizvod, pa onda eto, na taj način žele da ih mi podržimo i podržat ćemo ih. I to je zaista na nama da podržimo pevače, a opet i na njima da podrže nas. Oni su nas podržali i u našem večernjem delu Radio Dana, gde smo imali prilike da čujemo na koncertu i grupu Zana, i Filipa Žmahera, drugi dan, i Anu Stanić, što je bilo jako lepo, tako da eto, oni zaista negde pružaju ruku i mi prema nama, i mi prema njima i oni prema nama, tako da zaista ovako smo se dogovorili da u sledećim danima u budućnosti to bude još jače. Znači, još jedna priča je bila jako zanimljiva, to je priča o Z generaciji, o tome kako se približiti mladima, ali smo tu saznali da i nije tačna ona priča da mladi ne vole radija i da mali ne slušaju radija, mladi također slušaju radija i vole da slušaju radija, najviše u kolima, ali da očekuju i neke sadržaje koji će njih interesovati, pa su negde i radio stanice u tom smislu dobila uputstva šta bi to bilo najzanimljivije, da li je to ponovo praviti neka direktna uključenja, kontakt programa jer izgleda da njih najviše zanima tako nešto dinamično. Jedna od stvari koja je bila takođe zanimljiva jeste kako napraviti dobar intervju Jadranka Nešić i Meri Bilić doajeni sasvim sigurno našeg novinarstva i žene koje su radile hiljade intervjua sa najpoznatijim licima jedna i druga pevače, naravno, s tim što je Jadranka uglavnom inostrana, a Meri domaće. Bilo je jako zanimljivo slušati njihova uputstva kako napraviti najbolji intervju. Meni je lično najviše bio interesantan jedan razgovor sa Tamarom Mikuš iz Šlager radija, koja je bila u Njujorku i koja je nakon svog boravka u Njujorku obišla još mnogo gradova u Americi i išla od radiostanice do radiostanice. Vrlo zanimljiva priča o tome kako žive i rade američke radiostanice. Uvijek smo mi negde učili od američkih radiostanica, mislim da smo i sada dobili jako lepo uputstvo, ali smo ishvatili da uopšte ne zaostajemo nigde za svetom i to je ono što je meni jako drago. Sada, na završetku Radio Dana, ja mogu samo da budem jako srećna, jer smo zaista imali kvalitetne panele, izuzetno lepe razgovore, predavanja, bilo je tu još mnogo radionica, da ne pominjem sve, ali i jedan zaključak na kraju o tome kako da opstanu i da što bolje žive i rade lokalne radiostanice. Jako sam srećna zbog toga što smo tu čuli mnogo interesantnih tema, razgovora se otvorilo, jel? Ali i mnogo dobrih saveta. Šta raditi, kome prići, kome se obratiti i ono što je sasvim sigurno, o čemu su svi govorili, to je ta ogromna želja ljudi u lokalu da slušaju svoje radiostanice. I to nam se potvrdilo po ne znam koji put. Dakle, lepo je imati nacionalno, lepo je imati regionalno, ali zna se šta ljudi najviše vole. Ljudi najviše vole svoje radiostanice, da od svojih sugrađana čuju najnovije vesti, čuju ono što njih najviše zanima.
E sad, šta reći, šta je naša budućnost? Mi smo ovdje imali jedan jako lep razgovor o digitalizaciji i to je bio jedan specijalistički savjet, tako reći. Gospodin Bučević je bio iz Hrvatske koji je recimo član savjeta njihovog REM-a, njihovih regulatora i prenosio nam je svoje iskustva kad su u pitanju digitalizacija, kad je u pitanju 5G, tako neka budućnost, onda su pričali o konkursima i vrlo zanimljivo, tu su sad bili i ljudi iz naše emisione tehnike, bio je njihov direktor, bila je direktorka iz RATEL-a, bili su iz RTS-a, njihovi predstavnici i onda smo zaista našli prave načine kako da nastupimo sada kao RAM. I sada kad ste me vi pitali o tome šta su zapravo naše smernice dalje, ono što smo na skupštini dogovorili je da idemo u tom pravcu. Dakle, da pokrenemo jednu inicijativu u kojoj ćemo pokušati da poboljšamo i pospešimo ulazak regionalnih i lokalnih radio stanica u digitalnu sferu i što će još dati bolji zvuk i još više novih slušalaca i da na tome insistiramo, da insistiramo da 5G da svoj deo mreže, ako tako mogu da kažem, za radio, što također nama pruža ponovo veliku šansu i da sve to negde pokušamo kroz zakone da sprovedemo i pošto mi imamo svoje članove, evo ja sam sada član ponovo ove radne grupe za zakon o javnom informisanju, nakon toga ide zakon o elektronskim medijima, mnogo očekujemo od toga. Dakle, da gledamo da tu utnemo što više stvari koje su našoj struci potrebne, a vezane su za digitalizaciju, za upotrebu 5G, kad je u pitanju radio, i da negde što više proširimo radio da može da dođe apsolutno do svakoga. Jedna od stvari o kojima, koje su nama važne ovdje je bilo i izbor novog radijskog prijatelja. Radijski prijatelj je uvek neko koji je ambasador radija posle toga i već tri takva radijska prijatelja mi imamo. To su posebno priznanja koje mi dodeljujemo na rođendan RAM Srbije. I rođendan nam se približava u decembru i to je trenutak kada ćemo dodeliti novu plaketu, novu statu radijskog prijatelja i ja ne mogu sada da otkrijem koje jer još nismo obelodanili, ali u pitanju je žena koja je zaista mnogo učinila za radio i ja se iskreno nadam da će nas ona i dalje na najbolji mogući način na onim mestima gdje je to najpotrebnije predstavljati i pomoći da se radio upravo u stolici tamo gdje jeste, a mi ovaj kažemo da je radio na crvenom tepihu.